Vi ste dobili zahtev za postavljanje ulične rasvete u ulici Milivoja Manića. Raspisana je peticija građana. Kako komentarišete sve ovo? Vidite, mi zaista imamo ambiciozne planove i programe za narednu godinu što se tiče krpljenja udarnih rupa, asfaltiranje novih ulica, uređenje određenih ulica vezano za izgradnju nove rasvete i održavanje javne rasvete kako u gradu, tako i prema selima. Što se tiče samog zahteva i peticije, vidjet ćete da tu postoji niz nelogičnosti. Pre svega, zahtev je poslat direkciji 24.11. a peticija 20.11.2014. godine, znači nešto manje od mesec dana. I logično je da prvo pošaljete zahtev, a nakon toga peticiju, odnosno žalbu na zahtev, ako ne bude odgovoreno. Ovde je poslata peticija najpre, a onda zahtev. Što se tiče nas, mi smo u planu i programu direkcije za sledeću godinu vezano za izgradnju potpuno nove javne rasvete stavili ulicu Save Kovačevića, Milivoja Manića i Danila Kiša. I nije to iz razloga peticije ili zahteva, nego iz razloga što znamo da su te ulice jedne od najfrekventnijih u gradu, da su neosvetljene i sad su se konačno stekli uslovi da radimo nešto na tim ulicama. Naravno, peticija ne utiče na ovo. Da bi se došli do realizacije ovog posla, bilo je potrebno nama da uradimo niz koraka. Najpre morali smo da uradimo projektnu dokumentaciju koju smo uradili u toku ove godine, a ne u roku od mesec dana od kad je zahtev ili peticija. Znači, znali smo za taj problem, radili smo na problemu, uradili smo projektnu dokumentaciju, obezbedili materijalna sredstva i sledeće nedelje pred odbornicima će se naći ovaj plan i program gde je naravno uvrštena i izgradnja potpuno nove javne rasvete za ulicu Milivoja Manića, za ulicu Danila Kiša, to je ulica od Ljubavnog mosta do gimnazije, koja je po nama najfrekventnija, i rekonstrukciju javne rasvete ulice Save Kovačevića, koja je takođe frekventna, a jako loše osvetljena. U redu, dakle, ima mogućnosti za realizaciju tih projekata i bit će to naredno. Naravno, bit će se stav, očekujem da Skupština usvoji ovaj plan i program i mi ćemo već od januara meseca raspisati javnu nabavku, sprovesti sve procedure koje se tiču realizacije posla i naravno završiti posao toku sledeće godine. Iako bi mogao da se samo obratim mesnim zajednicama i svim našim sugrađanima, Direkcija za izgradnju je potpuno otvorena za svakog građanina ove opštine. Meni svakodnevno dolaze sugrađani sa različitim problemima koji ih muče, ne samo rasvet, tu su slivnici, ivičnjaci, trotoarske površine, ne znam šta sve mogu da budu problemi, ima ih zaista puno, mi smo otvoreni, svakoga prijemo na razgovor, dođite, kažite koji je vaš problem, ako neko nema mogućnosti da dođe ovde, ima sajt direkcije na koji mogu da se obrate, mogu pismeno da se obrate, kao grupa građana ili kao pojedinci. Svakoga ćemo primiti, saslušati i koliko je u našoj mogućnosti pokušat ćemo da realizujemo svaki problem. A problema, verujte, ima zaista puno. Preko 300 km putne infrastrukture, 70 sela, mnogo mesnih zajednica, do svakoga moramo da stignemo, ali verujte da i oni koji misle da su najugroženiji, nisu najugroženiji. Mi imamo spisak neasfaltiranih ulica u gradu i na spisku je negde oko 70 ulica. Znači, nije malo, ali smo počeli sistematski da radimo neke stvari. Napravili smo spisak od 20 ulica koje ćemo ove godine asfaltirati, potpuno rekonstruisati. Znači, bit će uređena i rasveta, i koliko je moguće vodovodne i kanalizacijone mreža, i ivičnjaci, trotoarske površine i, naravno, asfaltna površina. Ima još uvijek ljudi koji hodaju po blatu, tako da oni koji imaju asfalt, pretpostavljam da su u mnogo boljoj poziciji od onih drugih, ali potrudit ćemo se da uradimo koliko je moguće više. Naravno, sve zavisi od materijalnih sredstava kojih nema dovoljno.